Zdravo dragi knjigoljupci i dobrodošli u još jedan video na mom knjiškom kanalu. Jedna stvar mi fali. Sada možemo da počnemo, a ja ću se praviti da ove naočare nisu umuljene i da zapravo nešto vidim kroz njih. Kao po običaju, za mene, 4 ujutru, raspad sistema. Navikli ste, idemo dalje. Ovdje viri jedan mali karaval, tako da možemo od njega da počnemo. Uvod u ovaj video bi bio to da sam ja shvatila da jednostavno na policama, bez obzira na to što sam odradila jedan veliki unhaul od nekih 25 knjiga, odlučila sam da odradim još jedan jer sam shvatila da na policama imam knjige za koje se sve nadam da ću ih pročitati ili sam ih pročitala pa ih čuvam eto tako jer bile su okej. Onda sam shvatila da ja ne mogu da priuštim da imam toliko knjiga u smislu da nemam prostora za njih i da bih želela da pružim dom nekim knjigama za koje sam mnogo više zainteresovana. Ovdje ima svakakvih knjiga, mahom fantastike i možda će moj izbor začuditi neke od vas, ali u svaku knjigu će kao i uvek da ide i objašnjenje. Pa pošto je Maleni karaval virio, prva knjiga koju ću da prosledim nekom jeste karaval Stephanie Garber. Meni je ova knjiga kad sam je čitala bila samo ok. Ja sam je zadržala, čekala sam drugi deo u nadi da je možda bolji, jer u stvari možda me je zapravo više interesovalo, ja se sad ne sjećam imena junakinja, ali možda me je zapravo više interesovalo šta je radila ona druga sestra, pobogu. Ali ko me sprečava da to saznam? Drugi deo neće biti preveden, tako da svakako sa srpskom moram da se šaltam na engleski. I ko mi brani da je pročitam na engleskom? Tako da kažemo bye bye karavalu, ovo je jedna od knjiga koje su bile strašno ishajpovane, ali kod mene nisu dorasle tom hajpu. Druga knjiga jeste Baklja u noći Sabe Tahir. Da se razumemo, ja obožavam ovaj serijal, jako volim Sabu Tahir. Rešila sam se prvog dela jer sam imala stare korice i htjela sam da nabavim u novim. Međutim, toliko vremena je prošlo, ja mislim da Vulkan ovo nikad neće prevesti do kraja. Ja bih voljela da imam ceo ovaj serijal u nekom momentu i potrudit ću se da ga kupim na engleskom jeziku. Ukoliko to ne radim uskoro, voljela bih da preko neke aplikacije pročitam ovaj serijal do kraja, pa da ga kupim kad budem mogla da ga priuštim ili kad jednostavno ne budem imala neku knjigu koja mi je preča. Tako da i dalje sam u ljubavi sa Sabom Tahir, ona je meni stvarno sjajna. I voljela bih da prve dve knjige pročitam ponovo i da onda pročitam i druge dve, ako se ne varam. Sljedeća knjiga jeste Smrtonosne mašine Filipa Riva. Ova knjiga mi je isto bila ok. Čitala sam je zajedno sa klasičnim klasičarem. Ako za bilo koju od ovih knjiga postoji neki video, izaći će gore ona kartica. Ok mi je knjiga i zapravo me čak i zanima što se dešava dalje, ali ja jednostavno ne želim da kupim još 4 ove knjige i radije ću čitati na aplikacijama. To je cela priča u vezi sa ovom knjigom. Priča ima potencijal, ali nije me oduvala. To može da bude zato što ovo tek uvod, ali jednostavno imam knjige koje su mi preče. Naredna knjiga jeste knjiga koju sam meni prilično svidjela. Mislim da sam ocenila sa nekih, mislim da nisam sa 5 zvezdica, sa 3 ili sa 4, ali znam da mi je ostavila utisak. Ali sve ove knjige su primjer toga koliko se možda menjam i ja i moje interesovanje i čitalački ukus. Ta knjiga jeste Will Grayson, Johna Greena. Ona je meni bila krajnje simpatična. Duše, meni je trebalo malo vremena da provalim da ima dva Willa Graysona. Mislim, nije da piše, pa mi je bila malo konfuzna na početku. Voljela bih, eto tako, kad mi se čita nešto laganije, ali opet ima neku poruku,
da čitam Johna Greena ili možda čak i slušam neke audio knjige da se oprobam, ali nikad nisam imala neku preteranu želju da ga skupljam, tako da se nadam da će ova knjiga da uzreće nekog drugog. Kad smo kod Johna Greena, moju policu napuštaju i Gradovi na papiru, koji su mi se takođe prilično svideli. Ali ne mislim da ću čitati jednu od ove dve knjige ponovo. I to je razlog zašto ih ne zadržavam na svojoj polici. Zatim sledeća knjiga jeste... Ja, ovo smo čitali u okviru... Da li nekog Rida Tona? Da li... Nisam sigurna. Mislim da je Catch and Her Books nešto organizovala. I ova knjiga mi je takođe bila ok. To je Okean tišine, Katje Milej. Moram da priznam da se ja ne sećam pola ove knjige. Znam da mi je bila solidna, nisam se oduševila, ali bila mi je solidna. Ali da me ubijete, ja se ne sećam radnje ove knjige, a nemam neku preteranu želju da se podsetim. Zatim knjiga koju nisam pročitala, ali sam za nju izgubila interesovanje, jednostavno razvlači mi se po polici, ne želim da je zadržavam. Ako mi se bude čitala, kao što sam rekla, aplikacije su tu, internet je tu, PDF-ovi su tu, Andy Weir Marsovac. Ja volim sci-fi, sve to stoji, ali nekako, ne znam, prvo je bio toliki hype, pa sam ja čekala da on prođe. Pa kad je prošao, ja sam ovu knjigu našla nešto jeftino, pa sam je uzela, pa sam je odgađala, pa onda je izašla Artemida ili Artemis ili kako se već zove. I svi su vikali da je lošija. I jednostavno, ja nikad nisam imala, to moram sebi priznam, preteranu želju da čitam ovu knjigu. Ako mi neka dune, naći ću način. Zatim, još jedna knjiga koju mislim da hoću pročitati u nekom momentu, ali počinjala sam je i nije mi išlo. Evo, našla sam Newsweek bookmarker u njoj. Počinjala sam, nije mi išlo, jer mi se nije čitala ovakva tematika. I sve manje želje imam za čitanjem trenutno, barem i neko duže vreme, bilo čega što nije neka epska fantastika ili horor. Ali mislim da bi trebalo, eto, zbog sebe da pročitam ovu knjigu u nekom momentu, a knjiga je Dalton Trumbo, Johnny je krenuo u rat. Nemam više šta da kažem osim ovog što sam rekla. Ove dve knjige sam pročitala i sviđaju mi se, ali mislim da nastavci na srpskom nikada neće izaći. Nisam baš nešto preterano željna da ih kupujem na engleskom, jer treba da ima nešto puno nastavaka. Ali jesam željna da pročitam negde online. A knjige su knjige Cassandre Clare iz Holly Black, Gvozdeni ispit i Bakarna rukavica. Mislim da je ovo nešto najbliže tom nekom Harry Potter vibe-u, a da se meni svidelo. Ne računajući Charlie Bowna, koji meni nema veze s Harry Potterom, ali svi govore da ima. Okay. Dakle, ja volim ove dve knjige. I ove korice su mi strava. Mnogo su bolje nego strane korice. Ali prošlo je mnogo godina. Mnogo godina. Mislim, mnogo. Prošlo je 3 godine, a nastavka nema ni na pomolu. Ove dve knjige su obe izdate 2017. I tu se stalo. Tako da ćemo da ih prosledimo negdje dalje. Zatim jedna trilogija. Ja sam pročitala prvi deo. U pitanju te knjige Jamesa Freya i Nilsa Johnsona Sheltona. Ja sam pročitala prvi deo i on je meni bio pomalo konfuzan, ali prilično cool jedna priča. U pitanju je završnica okupljanje, završnica ključ neba i završnica pravila igre. Od ove tri se nekako malo teže rastajem, jer je priča bila skroz cool i zanima me šta se desilo,
Ali je toliko komplikovano, ima toliko mnogo likova, ima 12 likova koje pratimo u prvom delu. Ja bih sad morala ponovo da čitam prvi deo, pa onda ostale, a trenutno mi se to ne radi. Tako da mislim da i ove knjige doživljavaju istu sudbinu. Ako mi se budu čitale, naći ću način da ih pročitam. Nema potrebe da ih zadržavam ako sam izgubila interesovanje. I nešto što će možda da vam bude i najveći šok od svih ovih knjiga, Sara J. Maas. Stakleni presto. Kruna ponoći. Naslednica vatre. I kraljica senki. Pročitala sam Stakleni presto, svideo mi se. Pročitala sam Krunu ponoći, svidela mi se. Pročitala sam Naslednicu vatre, svidela mi se više nego bilo koja prethodna. Nabavila sam ovu. Kada? Kad je izašla, a to je bilo 2017. godine, nisam je pročitala. Izgubila sam interesovanje, što više razmišljam o ovom serijalu, sve više uviđam nekih stvari koje mi se ne sviđaju, nekih propusta, nekih stereotipa i jednostavno ponovila sam već milion puta, ako mi se bude čitalo, hvala Bogu ima gde da se čita. Žao mi je jer su mi ovo ubedljivo najlepše korice za ove knjige koje sam videla. Ali situacija je takva. Dakle, ovog puta, bukvalno nedelju dve nakon što sam se rešila prve ture knjiga, moju policu će napustiti još 4, 7, 10, 13, 15, 16, 17 knjiga. Pa da će mesto ovih knjiga verovatno vrlo brzo popuniti neke druge knjige, govori hol koji bi već trebalo ste gledali, u kojem je bilo 4-5 knjiga, i spremam vam još jedan hol u kojem ima jedno 5-6 knjiga. Tako da, ok, kupila sam 15 knjiga, recimo, kad se sve sabere i s onim Kingovim i sve. Rešila sam se 40 knjiga. Mislim da je to neki ok balans. Počastit ću se ukoliko budemo mogućnosti za noć knjige. I mislim da bih onda mogla da se smirim do sajma. Rođendane računamo. Pritom ja za svoj rođendan kupujem s rođendanskim popustom u Laguni i retko kad kupim više od dve knjige. Tako da mislim da ću biti ok. Nadam se da vam se dopao ovaj video, nadam se da vam nije dosadno da gledate konstantno holove i unholove. Recite mi šta mislite o tome, ali odmah ću vam reći da neće biti stalno takva situacija i da vas zapravo čeka i neki wrap up posle 100 godina, jer sam u ovom junu zapravo nešto čitala. Hvala Bookmate-u i hvala kratkim pričama domaćih autora, odnosno Dejana Stojiljkovića, objavljenim na Bookmate-u. Zato će mi skoro ovaj mjesec biti pristojan. To bi bilo to od mene za ovih 4 ujutru. Nadam se da ste uživali i nadam se da se vidimo vrlo, vrlo uskoro. A do tada, doviđenja!